Vladimire, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje se našli. Kao i u svakoj profesiji težite da budete u nečemu najbolji, u politici nametanjem i borbom za svoje ideje, za svoje stavove. Ja obožavam da kuvam. Vaše ime je Sima Simić. Godina rođenja 1967. Bračno stanje nepodnošljivo. Obožavam da spremam specijalitete. Ko ne veruje, izvolite, dođite, vidjet ćete. Uvijek sam za to da dete zna granicu. Da li možda, Branimir, znate zašto Crnogorac mrzi psa? Zauzimam u hladovinu. Ko je jetrva? Sestra moje žene. Ne možda. Sestra moje žene? Ne znam, čekaj, što veše jetrva? Ne znam. To je zaista osvežavajuća emisija, nešto novo, što je potrebno na medijskoj sceni Vranja. Hvala vam puno, pozdravite porodicu, pa vidjet ćemo se nekom drugom. Hvala i vam, hvala. Doviđenja još jednom.